Danas učim kamermana da igra Brawl Stars. Kamerman, postaćeš profesionalac danas. Bolje ne. Danas kamerman ima 3 zadatka, a prvi ti je da pređeš tutorial. Izvoli. Šta da pređem? Pazi sad, ovo ti je prvi nivo u igrici da naučiš da si igra. Hoću da uzmeš levi prstić sad, ovaj ovde. Aha. Sa njim se krećeš, vidiš? Sa njim se krećeš. Sa njim će se krećeš, vidiš? Sad ti ovaj lik ovde, to je devojčica. Devojčica? Da. Devojčica. Dobro, ajde, kreći se. Uzimam pare neke, gle pare. Treba da ih pokupiš sve, tu ti je prvi zadatak. Posle toga ćeš morati da ubiješ ljude. Da vidimo da ćeš biti dobar, to je zvučalo malo opasno. Nije toliko opasno, ta kamermane. Aha. Mogu da ih pomaknu. E, vidi. Ne, stani sad. Uspio si ovo. Sad su ti se pojavilo 4 lika. I sad sa drugim palcem imaš ovo crveno i treba sad da ih napadneš. Da te vidim, hoćeš uspeti. I kako sad ja da... BAM! To je to, napao si. Ja sam devojčica koja može da se hoda ili... Kamerman, ne sedi se da možeš samo da klikneš na to. Ne moraš čak ni da ciljaš. Znači dođeš ispred njih, pa što ideš dole, si glup? Da me ne napadnu! Ovo je tutorial nivo, ne napadaju te, ti si glup, a ne znaš i da igraš. E, uspio! Aha, nije, nije, evo. Kamerman, ne približi se, gled koliko si daleko! Pa gadiš iša 600 metara! Pa, kilometar dva! E, bravo, kamermane! Aha! E, jesam. Sad će ti se kretati, mislim, tako da pazi se. E, mogu joj kostiti da sam... Slušaj, u ovom nivou ti je samo da naučiš da se kreteš u igreci i da naučiš da pucaš. Tako da, ajmo, napadaj ih! E, e, vidi, ide, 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 ide. Olo! A, mogu kosku da uzmem. Ne bi te koska, stani, sad će ti se pojaviti ovdje džinovski lik kog moraš da ubiješ. Evo ga, gle koliki je. Znači, sad imaš ovu, to ti je inače najjači napad. Dobro. Kad ga razbiješ, boom! A, vidi, vidi, vidi kako se mi njega. Ajmo, svi, jedan aplauz. Kamerman je prešao tutorial nivo. Dobrodošao, kamermane, na moj nalog. Kao što vidiš, imam 600 trofeja. Je li to puno? To je dosta. Čak imam i svoj tim, svoj klub. Zove se Rock Fam, tako da ljudi upadajte svi. Okej, kamermane, tvoj sljedeći zadatak na listi je da otvoriš pack. Gledaj sad ovako. Svi ovaj medvedić. E, vidi sad, treba da otvoriš prvi pack. Da vidimo šta će kamermane da otvori. E, besplatno. Sve ove besplatne ćeš da otvoriš, tako da idemo sa ovim. Ajde. Ljudi, sada svi izuništavajte like ako želite da kamerman počne da snima Brawl Stars na njegovom kanalu. Neka hvala. Koliko lajkova na videu? 100.000. Ako bude 100.000 lajkova, kameraman će snimati Brawl Stars, sam bez mene. Da vidimo šta ćeš dobiti, please kameramane, daj mi nešto dobro. Tap tu, znači, klikni da vidimo i dobio si... Šta je ovo? A, spray glupi, to nije toliko bitno. Ajmo dalje, otvorit ćeš sljedeću, znači sve ćeš da ih otvoriš kameramane. Idemo dalje, otvori ih, da vidimo, daj molim te otvori nešto dobro. Ja, opet spray glupi. Pa neće mene, nikad ja nisam bio dobar. Vidi sad, stani samo da ti kažem, ovo ti je legendary star drop. Znači, ovdje moraš da dobiješ nešto najjače. Ajde, please ga klikni, ljudi. Znači, molim te, samo dobijemo nešto. Kamerman, please, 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 please. Wow, pare. Ovo je ozbiljno. Ovo je sad već ozbiljno. U pravim parama. Slušaj sad ovako, kamermane. Svaka ti čast za ovo otvaranje, ali imaš još jedan. Gle, još jedan. Ajde vidimo šta će tu da bude, ovo ti je mitik. Ajde, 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 daj još 10.000, daj još 10.000. I dobili smo u player coin, ovo je glupost. Player icon, okej, gledaj ovako sad kamermane. Pored otvaranja je naravno da odigraš prvi game. Tako da, otvorit ćemo sad ove sve eventove, pogledaj koliko ih ima. Oh my god, to ćemo sve probati. Prvo ideš na showdown. I ideš solo. A šta to znači? To ti je prvi game i to je tvoj sljedeći zadatak. Ovaj medvedić, ovaj... Znači ja ću ti govoriti šta da radiš, ja treba da te naučim danas da postaneš profesionalac. Znači, pazi sad, treba da ostaneš poslednji, nemoj puno napadati ljude jer pogledaj kako su opasni. To su ti ostali ljudi, tvoji... Ovo su neki Rusi sve u glavu. Dobro, ajde sad kamerman ne napadaj. To jest, nemoj da ih napadaš, ovdje ti je, pazi, pa pomeri se od njega! Ja ide, pa šta ja pucam? Pa beži, nemoj ga pucati kad... Pa ja ne vidim gdje sam ja. Ti si ovaj, ne zna koji je. Pa ne, dok ja skontam koji sam, razumiješ. Aj sad beži zato što će te ubiti ovaj. Ajde, ajde, ajde. Nemoj ga pustiti. Ne, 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 sad ću ja njemu, sad ću ja njemu. Ne možeš napast, ubio si ga. Ubio sam ga. Kamerane, šta radiš? Ti si lud. Ma, sad ćeš ti mene da napadeš. Ne možeš ih tako napadati, te bra. Šta ovaj medved, je li on moj prijatelj ili... Ne, ubio si dvojicu, ja ne mogu da verujem. Kamerane je poludeo. Nemoj na centar, nemoj na centar, beži odavde, beži odavde, veruj mi. Ljudi, kamerane, možda pobedi, lik je prejak. Ja ne mogu da verujem. Imao si tu početničku sreću, napao si ih sve. Inače, sad imaš onaj jak napad, nemoj još uvek. Alo, kamerane, ti si bez zezanja, dobro. Ostalo još 3 igrača. Ostalo ih je još trojica. Ako pobediš prvi game, ja ti dam 1000 evra. Bez zezanja sam. To je dobra ponuda. E, pazi se sad, gledaj kako se krećeš, pazi gde ideš. Ostalo još trojica. Evo ga, tuku se! Dobro. Nemoj da napadeš, nemoj, ne, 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 nemoj da napadeš, beži! Pa nemoj da napadeš, ubit će te, jak si nob! Ja ga pucam. Baci ga sa ovim žutim. Alo, kamerman, možda ćeš uspeti. To jest, ne, gotov si. Ma kako, nije, evo me šetam. Ne mogu da verujem. Ja izgledam, imam više sreće nego pamet. Alo, beži od njega, stani da se nahiluješ. Ostao si poslednji sa likom. Alo, ja sam mislio si ti najveća nupara, glupane. A stani kamermane, pre toga, veliki pozdrav za Teodora i za Adijana. Teodora je stigao sveteći duks. Adijan u Sky koji kamerman ima jer još uvek nije dobio novi. Neću ni dobiti jedan. Sada možete da trknete na šop i uzmete vaš sveteći duks dok je još uvek tamo. I obavezno mi šaljete vaše slike čim
vam stignu duksevi, da i vas pozdravim u klipu, a za to morate ostaviti subscribe, zato kliknite subscribe za još Brawl Stars videa i da ne propustite vaš pozdrav u sledećem videu. Okej, ajde idi napadaj, idi napadaj ga. Šta je ovo? Idi napadaj ga, neću da čujem. Idi napadaj ga. Ne, napadaj ga! Brzo kamermane! Evo ga, evo ga. Ubro si ga! Jel jesam? Pobe! Ja ovo ladno prvi put igram. Ja ne mogu da verujem. Možda su oni mene pustili ovdje da ćeš vidjeti da sam ja nov. Okej, gledaj ovako. Ajde sad otvori sljedeći ovaj star drop. Da vidimo šta ćeš da dobiješ. Aha. Znači otvori i daj mi nešto dobro, molim te. Moraš više puta da klikneš. Ajmo. I da vidimo šta će biti. Koji si? Nije toliko dobro. Ali imaš još jedan. Hoću ja jedan da otvorim. Znači hoću ja ovaj da otvorim, da vidimo, hoću ja imati sreće. Epic! Da vidimo. Dobio sam pojise za brolere. E, možemo sad da upgradeamo brolera. Šta to znači? Sad ću ti objasniti. Znači, vidi, sad imamo 700 trofeja. Alo, kamermane, uskoro ćemo otvoriti ovaj drop. To dobro. Da, ideš, aj molim te, ubedi sljedeći game, please. Kako, pa ne mogu ja to, ne odlučujem ja o tome. Pa kako si pobedio malo pre? Pa ne znam, bukvalno na sreću. Ja samo, kad se neko pojave, samo pucao. Dobro, ajde sad da upgradeamo brolere. Koga ćeš, malo pre si igrao Šeliči. Ne, igrao si Nitu, jel da? Da, igrao si Nitu, ovo ti je Nita, inače. Nju trenutno ne možemo da upgradeamo. Hoćeš da probaš da igraš ovo? Inače sve moji koje sam ja otključao, ljudi, vidite koliko ih imam, stvarno ih imam dosta. Hoćeš li možda Franka da probaš? Ovo ti je ovaj kao Frankenstein. Mislim, ovo je kao... Baš je jak, baš je opasan. Ono kao... Pa, po meni, možda jedan od jačih. Pa, ajde. Hoćeš? I također možemo sad da otvorimo, dobili smo ovu starčicu, okej, okay, pojenja za brolere, znači možemo da ih upgradeujemo. I također smo dobili još jedan star drop. Ja ću, ajde ti ga otvori sad. Aha. Ti ga otvori, dobro, da vidimo šta će da bude, kamermane, ajde please, samo da bude nešto dobro. I dobit ćemo coinse. A prvi put sam dobio 1000, razumeš, okay, to nije fair. Aktivirat ćemo Battle Pass za 8 evra kasnije. Mene je zabolelo. Ali pre toga, hoću da odigraš još jedan game pa ćemo onda da aktiviramo Battle Pass, jel može? Jao, opet moram se tučem s onim ljudi tamo. S oni ljudi? Ma da. Ajde, oni... drži. Kamermane, molim te pobedi, please. Znači ja samo želim da pobediš ovaj game. Ovo su igrači isprotiv kojih se boriš. Aj, joj bože. Ali ti si sad prejak, veruj mi, znači ti si stvarno jak. Ajmo, kamermane, ja sad. Ja sam jak. Nemoj puno da ih napadaš, znači... Nemoj da ih napadaš, kamermane, pa što to? Pa ne znam, pa ne znam. Ubio si ga! Pa ne znam, šta svaka da mu čast, radim? Ubio si ga. Oh my god, ja sam mislio da ćeš umreti. Aj, pa samo ja ih napadaj, sam napadni ovaj chest. Zapravo nemoj. Što da ne, uništi ga. Da. Aj, samo nemoj sa ovim žutim slučajem da klikneš. Inače, ne, pa rekao sam ti ne! Zato što ti je to da napadeš druge. Beži sad od njega, beži od njega. Beži od njega i sačekaj da ti se napuni ovaj jači udarac. Znači to žuto kad imaš, sačekaj da ti se napuni. A, ja nisam. Napadi sad ovog glupana ovde. Ovde ti je! Pa kako nisi skontao da je tu unutra? Ubijaj! Gotov je! Ma ubio si ga, to je to, pokupi sad gemove. Znači što više gemova, to si jači. Imaš više helta. Ostalo ih je 4. Kamermane, možda pobediš opet, ja ne mogu da verujem, pa ti si bukvalno pro! Ne znam šta je. Napadaj! Napadaj glupana! To je to! Ubijaj ga sad! Ubijam ga, pa klikći na njega! Ubijam, gle. Ubićeš obojicu, ubićeš obojicu odjednom, ja ne mogu da verujem. Ubi! Ubio si obojicu odjednom! E, čekaj, neke pare tu da uzmem, stani. Pa pokupi, glupane, alo, šta radiš? Pokupi. Neke pare uzijamo. Slušaj, ostao si poslednji s ovim likom, znači ti još jedan lik. Ako opet pobediš drugi game za redom, ja ću vrištati. Da se malo sad, onda sačekamo da ovo se ožutu. Nemoj da se napadniš, zato što imaš više, imaš 7 gemova. Samo ga napadni sad. A gde je on? Tražimo ga. Znači, evo ga iza! Misliš da se krije? Pa ne, bacio si ovaj! Nisam ništa kliknuo. A si glup, napadaj, klikći! Ubij ga, kamermane! Ubio si ga! To je to! Šta se dešava? Opet si pobedio, glupane. Aha, jesi video? Znači, pogledaj moju facu, ja sam crveniji nego ikad. Au, čoveče, ja ne mogu da neke pare. Dobili smo i pare. Gledaj sad ovako, kamermane, sad ću da ti objasnim jednu stvar. Sve to dve zaredno pobjede. Dobili smo 700 trofeja i možemo sada da otvorimo star drop. Ako nastaviš ovako da pobeđuješ, ja ću ti imati svaki dan sa tobom ovo. Da vidimo šta ćemo da dobijemo ovde. Daj mi nešto dobro. Uff, koji si, ok, 200 koji si. To uopšte nije loše. Također smo otključali i ovo. Možemo sad Nitu da upgradeujemo inače. Hoćemo da upgradeujemo tenka zato što si baš dobar sa njim. Upgradeovat ćemo ga, kamermane. Bam, sad je još jači nego što je bio. Dobro. I dobili smo... Sad ih samo pomazim i ubijem ih. Pa ne baš, mislim, samo ćemo staviti gear ovde. Ako ne znaš ti to ništa, ne mogu ti objašnjam. Da. Ali evo, sad si dobio ovu starčicu. To je njegov gadžet, može da disable efekte, kad te neko ubije, ono može da disable. I također ćemo staviti još jednu stvarčicu. Šta bi izabrao, kamermane? Da budeš super brz? Dobro. Da imaš puno helta, da si jači, šta hoćeš? Pa ne znam, puno helta. Da ne mogu da me tako ja lako ubiju, znaš. Okej, može, evo. Ju, kamermane, sad si stvarno jak. Znači sad ti ovaj Frank postao prejak, ali bez zezanja. I gle sad ovako, hoćemo da probadimo game mode, da probaš sljedeće. Ajde probaj ovo, zove se knockout, ja ne znam što je ovo, sada ćemo obojice saznati, uzmi telefon pa ćemo da skontamo. Opet moram da ih bijem. Nisam siguran. Joj. Jeste, treba da ih uništiš, znači imate 3 na 3 sada, tako da kamermane, hajde vidimo da ćeš ovo da uspeš. 3 na 3. 3 na 3, tako je.
kreći! Napade ih sad. Dobro. E, vidi sad ovako, pa nemoj da klikćeš, sad ješ uvek, ali ti si poludeo. Pa sad će se pojaviti gore, jesi normalan. Sad će se, sad napadaj, glupane, to je to. Mislim da si ih pojeo, bukvalno. Da, vidi sad ovako, pojete samo što više... Evo, ovo glavamo crvenog juna. Da, ubije ga! To je to. Pa ti ih uništavaš u jednom udarcu skoro. Pa ja ne znam šta im radim. A ne, sačekaj. Jeste vi to njih uništili već? Pa pobedili ste rundu, to je to, svaka čast. Treba da pobediš 3 runde. Ajde, nastavljaj. Da, jednu si pobedio. Znači sad treba još 2 da pobediš i onda smo uspeli. Tako da molim te, kamerbane, baci im ulti! To je to! Napadaj, glupano! Au, uništio si ga. Još jednu rundu ste pobedili. Stvarno? Pa ja ne mogu da verujem. No ja sam ovdje prvo. Ti si prejak. Okej, ovo su sad game highlights, nebitno je. I pobedio si. Prost. I ti si najjači, ja znaš. Ovo je jako igrica za ono, baš su ljude sa malo mozga. Nije, zato što... Ako ih ja pobedim koji igram prvi put... Sad ću ti reći jednu stvar. Imaš Franka, on ti je jedan od najjačih. Bukvalno jedan od najjačih brolera. Samo imaš sreće što ja to imam u nalogu. Hajde sad otvorimo još jedan star drop da vidimo šta možemo da dobijemo ovde. I dobili smo kamermane i kitet. Ah, dublove, okej. Okej, kupujemo Brawl Pass od 8 evra. Kao što vidiš, sada smo otključali Brawl Pass. I možemo da otključavamo sve iz Battle Passa ovde. Vidi šta sve imamo sad. Znači možemo da uzemo ovo gospodina. Ali ja sam njih dobro ubio i bez toga. Aha, možemo da pokupujemo sve ove stvari iznad, kao što vidiš gore. I dobili smo novog! Wow, taj ima dobru pušku. Zapravo ne, već njega imam. E, Rosu smo dobili! Wow. Okej, to je dobra stvar, kamermane. Okej, kamermane, ideš sada u sljedeći game. Ti izaberi koji ćeš game mod. Imaš trenutno 3 win streaka za redom. Hoćeš ovo? To, može. A to je bez veze, tu se ne tučeš. Ajde ti izaberi koji ćeš, kamermane. Jel može onda ovaj? Može. Ja nemam pojma šta će to da bude, ali izvoli. Ajde. Morat ćeš da pobediš jer imaš 3 pobede za redom. Sad ćemo saznati šta se radi ovde. Znači, tu samo treba da uništiš svoje protivnike. Imaš i troje kao što vidiš. Dobro. I treba da ih uništiš sve. A neki Rusi ovde. Pa dobro, ajde, samo ih napadaj. Znači, poenta je samo da ih napadneš. Dobro. Sačekaj da ih... Su ovi moji protivnici ili oni igraju sam? Su tvoji, i zašto ideš dole? Jesi ti toliko pogubljen? Gde treba da idem? Gde da idem? Što ideš dole? Pa vrlo ne si lud. Evo ti ovde ovaj El Primo, napadni ga. Pa daj, napadaj ih ljudi! Ne vidim ga, čekaj. Evo ga, to je to, napadaj, napadaj, crveni ovaj. To. Evo ga, napadaš svog, glupane, si nema veze, šta evo ti ga ovaj. Gde da ostaneš ako su ti to dvojica, nemoj da ih napadaš sam! Pa umrećeš, glupane! Pa šta, što si otišao kod njih, pa ti si poludeo, kamermane! Ubio si ih, ubio glupac. Sam ih sve! Sad beži, sam bežim, si. Bežim, pa da, kako? Pa umra si! A... Kamermane, gledaj ovako, ne možeš toliko da juriš, znači ti odeš kod njih i ubiješ ih sve. Ne možeš tako. Šta da im radim? Ajde, napadaj! Šta da napadaj ovoga El Prima, klikći na njega! Znači ovaj na crveno, A jako sporo vadi ovu... Ma šta vadi sporo, ti si lud, kamermane, ti si 100% poludeo. Pa ja ne znam. Ubio si, kamen sa srca, uspio si, pobedio si, kamermane, ovo ti je četvrta pobeda za redom! E, vidi, to sam najbolji, vidi, ja sam u sredini. Ali četvrta pobeda za redom, ja ne mogu da verujem da si toliko lud. Četiri pobede, pa ti nisi nijednu izgubio, si normalan. Pa ja ne volim da gubim. Sad možemo da uključimo još jedan star drop da vidimo šta će tu da bude i... A, poeni, okej. Ali ovdje imamo rare i da vidimo šta će bude, vjerojatno opet poeni. A koji si, okej. Da vidimo da ćemo dobiti XP. Još malo nam fali da otključamo 1000 coinsa odavde. Ovdje imamo neke free stvari da otključamo, mislim samo ćemo ih uzeti jer što su besplatne. Ne, besplatno i sirće je slatko. Tako je, znači samo ćemo ih uzeti zbog toga, inače ih ne bi ni uzeli. Sad kad pobediš dobit ćemo dupli XP. Wow. Zato uzmi i igraj showdown jer sam shvatio da si tu najbolji. Windows XP. Ne znam, kamermane, uzmi ovo, ovdje si najbolji ubedljivo. Znači, samo molim te, pazi gde ideš, jer ti samo ideš na nešto bez veze. Pa ja idem, pa gde dođeš? A ti bez veze ideš, ti ne znaš gde ideš, ti si lud. Da. Znači, gore ti je gore, desno ti je desno, samo malo uključi mozak, ti nemaš mozak, 100%. Nema mozak. Znači, malo razmisli kuda hodaš, napadaj! Napao te već! Pa daj, umrećeš, kamermane, kupo, nećeš, ubio si ga, to je to. Uzimaj samo gemove svaki put. Ovo treba da uzmem. Možeš slobodno, ali nemoj bacati sad ovu žutu. Nemoj klikati na žuto još uvek. Što bi ga pomerio, ubi ovaj čest. Pa neće da se ubije. Nisi ga ni kliknuo. Klikni ga još jedno. A, morao više puta da se klikne. To je to, sad si dobio gem. Jel vidiš? Imaš 7 ostalih brolera. Samo nemoj da ulaziš u zelenu ovu i to je to. Dobro, neće se ubiti. Kaže dobro, ne, i onda krene ka tamo. Kakav totalni glupan. Neku prečicu da nađem. Okej, kamermane, nema prečice, traži brolera, ostalo ih je 5. Evo ga iznad, evo ga El Primo. Znači, još jedan ti je tu. Hoćeš da ih napadneš ili? Da, jako loše, jako loše. Zapravo si dobro, uništio si ga. Uzmi gemove i napadni ova dva glupana. To je to. Još jednom žuto. Ma dobre, kamermane. Jesam ga. Još malo. Čekaj, mislim da mi je ostao još. To je to. Slow down. Okej, ovaj ti je poslednji ostao, kamermane. Tvoje. Napadaj ga bre, si lud. Evo udara. A nemoj da ga udaraš tu, gled koliko ti je daleko on. Sačekaj da mu priđeš. Sad napadaj. Sakriva se, vidiš da se sakriva. I sve snage, kamermane. Evo ti ga ovde, pa nemoj još da kucaš, evo ti ga iznad. Tvoje. Moje. Jel možeš? Ajde, dobre, kamermane. Evo ga sam uzeo, čekaj, što neće mi sad uzme ove? Zato si pobedio, glupane. Pobedio si. Ali ti nisi ni jedno iskupio. Šta se dešava?
Habermane. Ti si lud, jel znaš? Šta ti si poludeo? Za 5 bobe, da. Ne znam. Znaš ti koliko si mi ti trofeja dobio sad danas? 1000 coinsa, otključali smo ovu ovdje stvarčicu, otključali smo 100 poena. I sve ovo smo otključali. Ja ne mogu da verujem, pa ti si bukvalno lud. Počeli smo čini mi se sa 500 trofeja, sad imamo 700. Wow. Ti si lud. Ako želite nastavak, sada svi uništite like za drugi deo, jer kamerman je previše veliki pro.